Ovo je prvi put da nakon 17 godina rada Narodni univerzitet i likovna radionica organizuju dan otvorenih vrata. I posetiocima i organizatorima ovo je dragoceno iskustvo. To je jedna savršena ideja da pozovemo svu decu, sve mlade da dođu, da se druže sa nama, jer je to jedno prelepo iskustvo. Da, a što za tebe znači rad u radionici? Za mene rad u radionici znači bukvalno sve, jer pre svega to je nešto što me ispunjava, nešto što volim da radim. Prvi put sam ovde, mislim da je jako dobro za one koji su talentovani da crtaju, da osim toga, kao što su rekli, osim toga što oni crtaju i rade, oni se druži, sklapaju se prijateljstva, nove iskustva i jako je dobro. I kako ti se sviđa ovde? Pa dobro, opuštena atmosfera, nema nikakvih problema, sve ide u najboljem redu i rade i druže se. Pre svega bitno je da se druže, a posle i druženjem oni kroz druženje stvaraju nešto. Osim srednjoškolaca, priliku da vide likovnu radionicu kao i da pokažu svoj talent imali su i polaznici predškolske ustanove Naše dete. Sviđa mi se, lepo je. Šta si radio ti? Crtao sam, bojao sam. I šta sve ima u radionici? Hoćeš ponovo da dođeš? Hoću. Ima četkice, boje, papiri. Hoćeš da pozoveš svoje drugare da dođu u likovnu radionicu? Aha, hoću. I jesi tebi sviđa ovde u likovnoj radionici? Da. Zbog čega? Zato što može svašta da se uči i zato što je baš zanimljivo. I za same voditelje radionice ovo je jedno sasvim novo i dragoceno iskustvo. Ogroman broj dece prošao kroz radionicu i ja sam prosto oduševljena koliko je to veliki bio odziv. U jednom momentu smo čak bili u panici da li ćemo moći sve da ih smestimo. 11. su čak je bilo prepuno i dvorište i ova prostorija. Danas nije takav dan da možemo da radimo u dvorištu, ali je interesovanje veliko, veliki broj dece je prošlo ovde kroz radionicu, upoznalo se sa radom. Polaznici likovne radionice su im ispričali o tome kako mi radimo i šta radimo. Tako da je ovo jedno novo, ali predivno iskustvo i mislim da će ovo preći u tradiciju. Već nakon prvog otvorenog dana, kada su radionicu obišli osnovci, počeli su da se upisuju novi članovi. To su deca čiju pažnju je privuklo sve sa čime su se upoznali. Oni smatraju da mogu da pronađu i iskažu sebe kroz crtanje, slikanje i rad u likovnoj radionici.